probleme, dileme rešavaju Milena i Marta. Idemo, ovo je rap pesma za novi serijal. Dobrodošli u novu epizodu Ask Milena i Marta! I evo nas opet na istom mestu sa istim znakovima pitanja, ovoga puta i uzvika. Došli smo da odgovaramo na vaše mnogobrojna pitanja i shvatamo da vam se sviđa, jako nam je drago zbog toga i rešavat ćemo vaše probleme dugi niz. Probleme, dileme rešavaju Milena i Marta. Idemo, ovo je rap pesma za novi serijal. Sigurno mi je mnogo više pitanja nego prošli put, što znači da vi nemate apsolutno pojma što radite sa svojim životom. I dobrodošli. I da vam je potrebna pomoć, ali dobrodošli u džungl. Welcome to the jungle. Džunglemanija. Prvo pitanje u drugoj epizodi Eska glasi. Prvo nas je devojka pohvalila, hvala ti puno, i kaže: imam najbolju drugaricu, družimo se već 6-7 godina. Ona uvijek imala neke kraće veze i ne tako ozbiljne. E, a u junu je našla dečka, ali to e. U junu je našla dečka i to ozbiljnog, ali nas dje se bukvalno više ne vidimo. Eventualno jednom u nedelju ili 10 dana, kad ja baš insistiram, satom da ga voli, ali ga vidim svaki dan. I tako dalje. Ovo je problem sa kojim smo se, ja mislim, sve suočile. I to jeste problem nekako kad smo mlađi, a kada nađemo nekako prvog ozbiljnog dečka ili slično. I onda se nekako malo razdvojimo od našeg društva, zato što svo svoje vreme hoćemo da provedemo sa čovekom za kog mislimo da je čovek našeg života. E sad, sve smo negde gubile drugarice na osnovu toga. I ono što, po mojom mišljenju, treba da znate jeste da svi ljudi koji odlaze i dolaze u naš život, dolaze i odlaze sa razlogom. I ne rastajete se vi zato što on ima novog dečka, nego zato što ste se negde možda prerasli ili želi da različite stvari. I to su neke stvari koje ne treba forsirati. Naravno, treba da se viđete i sa dečkom i sa drugaricom i treba svima da nekako postavite dovoljno pažnje, ali da bi naučili koja je to količina i koje su mere i balans i granice, morate nekako da prođete i to. Ono što ja vama, drugaricama, mogu da posavetujem jeste da pokušate da razumete novu vezu ljubavi i dečka i da ostanete tu dok ona shvati da je Scott i da treba da ga ostavi. Ovdje je ponovo vaših 5 minuta. Ali sa druge strane, ako ti je to jako dobra drugarica, onda mislim da će pomoći razgovor sa njom i ako joj kažeš kako se osjećaš i da te možda malo gurnula u drugu stranu, nije možda nego evidentno jeste. Tako da reci joj kako se osjećaš i ona možda, možda pokuša i da nekako uskladi i da provodite vrijeme zajedno i vas troje. Tako da samo probaj da razgovaraš i sve će biti u redu. Ako ne bude, gledaj nas u sredu. Pitanje je malo duže, pa ću ja da vam prenesem samo poentu pitanja. E da, što se tiče dugačkih pitanja, bilo bi sjajno da nam što konciznije napišete problem i pitanje, zato što kad dobijemo predugačko pitanje, ne znam kako to da predstavimo. Odnosno, znam kako predstavimo, ali ne znam da ćete vi shvatiti, tako da je bolje da budu kratke i jasne. Dakle, u čemu sva? Devojka je bila u vezi sa dečkom skoro 2 godine, ali se baš nije lepo ponašala prema njemu. Tako reći drava, ja. I onda su raskinuli i ona sada pokušala da pita nas kako i da li postoji način da ga nekako zati. Sorry, ona je shvatila da se loše ponašala. Nije bila sada dobra. Pa, pre svega, ja bih na tvojom mjestu razmislila zašto sam se ja tako ponašala prema nekome, jer ako nekog voliš, onda ga jednostavno ne drkaš. Ili možda pomalo, čisto da privučeš pažnju, ali probaj da razmisliš koji su tvoji razlozi takvog ponašanja. Sa druge strane, ako si shvatila da nisi bila fair prema njemu, okej, ali ako i on to shvatio, onda jednostavno možda misli da zaslužuje bolje od toga, pa ne znam baš kako da ti pomognemo u toj situaciji. Najbolje je da tvoje oružje bude iskrenost i da kažeš: znam da sam postupila loše i jednostavno pogrešila sam, svi grešimo i ako možemo pokušamo opet, ako ne, kud kojim ili moj, znaš da dalje. Recimo, pogrešila sam, volim te, želim te, izvoli, napravila sam ti pečenje. Viđam se s jednim dečkom godinu dana, ali to nije preraslo ni u šta više osim neke kombinacije. Nakon što sam otvoreno sa njim razgovarala, on mi je rekao da nije spreman da se obaveže na taj način, da smo cura i momak.
službeno, misliš official kao dobro, i muči te zato što zapravo i njegovo i tvoje društvo znaju za vas, ali on ne želi da mu budeš devojka. Dobro, ovo je stvar koja se dešava tu i tamo. Devojke, znači koliko puta treba da naglasimo, on ne želi da mu budeš devojka, šta ti tu više radiš? Čudno je to što si ti u pitanju postavila to, rekla si nam to, on ne želi da mu budem devojka. On ne želi da ti budeš neko koga javno otkriva svetu. I jednostavno, ako i sama znaš da on ne želi da bude sa tobom, onda nemoj da forsiraš i da praviš od toga nešto što to nije. Ako ti je lepo u kombinaciji, budi u kombinaciji, ako nije, nemoj da očekuješ ništa više od toga. Move on! Sljedeći problemčić, imam problem sa sadašnjim dečkom, do sada sam mu već tri put praštala, mirili smo se, sada je sve kao bilo savršeno, došla sam do informacije da u vezi sa još jednom devojkom paralelno. Marko, ovdje hoćemo ono tam. On poreči i tvrde su samo prijatelje, ja iskreno imam sumnju, pokušala sam izigravati privatnog detektiva, ali devojka ne živi u istom gradu koji mi već u njegovom rodnom, tako da iskreno ne znam šta uraditi, jako bi mi značila vaša pomoć. Pa, greška je to što si pokušavala da budeš privatni detektiv, moramo da otvorimo neku vrstu škole. To je jednostavno u tebi, to tako mora biti. To mora dobro da se radi, taj pokušaj, to ne. Pre svega kupi periku, moraš imati, da li si imala periku? Da li si imala periku, kupaljač, motornu testeru? Sve i najbolju drugaricu, naravno, to je must have kada se špioniraš. Šalu na stranu. U ovakvoj situaciji ne postoji neka opcija, opcija je raskid. I on ako poriče, bitno je da ti znaš, mislim, ne razumijem zašto bi ti koga delila sa još nekom devojkom. Šta nije u redu sa tobom? Evidentno, nešto nije okej, s obzirom da on traži nešto drugo u nekoj drugoj devici i ne samo da to traži, već je to i našao. On čovjek ima vezu, možda i donosi burek za doručak i ostalo, tako da samo next i završi tu priču. Iako možda ovo deluje surovo, ali je ovo surovo iskreno, kada kažemo next, bukvalno to i mislimo, ne zato što ste vi sveopšta dominacija, verovatno jeste, ali ne zbog toga, nego zato što jednostavno stvarno morate naučiti da poštujete sebe. Ako vi ne poštujete sebe, vas ne može niko da poštuje, tako da. E sad, ovo je pitanje koje se masovno provlačilo i radi se o tome da moja drugarica se dopisivala sa jednim likom, izašli su jednom i javi se on tako meni da pita šta i kako i krenemo mi da se dopisujemo, znači njena drugarica sa njim. Ajoj! I sad, cijela ta tema, znači, tvoja drugarica se dopisuje sa dečkom sa kojim si ti možda imala neku priču i ovaj problem koji ima stvarno puno devojaka i puno ovakvih pitanja nam je stiglo. A su rekla jedno drugo ili ne znaju ovo? Ne znaju, ne znaju. Aha, drugarice ne znaju. Muškaraca ima toliko, dečaka ima toliko, ima ih toliko da ne treba nikada da razmišljate o tome kakav je dečko s kojim izlazi vaša drugarica? Ne znam kako to jasnije da kažem. To nije prijateljstvo. Pre svega, prva poenta prijateljstva je da ti možeš nekome da kažeš sve i da budeš apsolutno iskren. Vas dve niste iskrene jedna prema drugoj i to je potpuno apsurdno onda. A što je najgore za to što za vašu neiskrenost je odgovoran neki tamo dečko koji sutra može tebi više da se ne javi, onda šta si ti tu zapravo dobila. Tako da, ako želiš da to prijateljstvo opstane, imaš dve opcije, znaš kakva ti je drugarica, ali po meni bi trebalo da kažeš da si se dopisivala sa njim ili bilo šta, ali da si završila tu priču jer ne želiš da stvari između vas na bilo koji način budu. Možda čak tvoja drugarica bi odreagovala za ovu šta me briga, dopisuju se slobodno, tako da ono, najbolje je negdje stvarno biti iskren prema svojim prijateljima i u krajnjoj liniji pitati ih, je li to okej, je li nije okej, provući im kroz priču, vidjeti kako će oni da odreaguju. Mislim, u krajnjoj liniji, ako ti se toliko sviđa taj dečko, onda stvarno bi trebalo da imaš mogućnost da to kažeš svojoj najboljoj drugarici. Veliki savjet, čuvajte uvek jedna drugu. Ako ne čuvate jednu drugu, niko vas neće čuvati. Znači, uvek jedna druga budite podrška, nikada nož u leđa drugarici, zato što je prijateljstvo predivna stvar, savršena i za razliku od ljubavi i veza, stvarno može da traje ceo život i jako je bitno. Nikada nemojte drugaricu da izdate, posebno ne zbog muškarca. I uvijek imajte na umu da sutra on može da vas ghosta i da vam se više nikada ne javi i onda ste izgubili i drugaricu i tog dečka i sve. Koje manje, život vam je gotov. Idemo dalje! Mislim da ovo baš i nije problem, ali ne znam. Imam bivšeg dečka koga baš i ne mogu da zaboravim. Pokušala sam sa nekim drugim, ali baš ne ide ni sa kim. Ne znam zašto, ali ne mogu da ga zaboravim nikako. Ne znam što da radim, da li da popim šot ili da samo sačekam da prođe vreme. Ili oba! Uff,
Dobro, patiti nije lako i verujemo da ovaj... I je teško kada patiš sa bivšim momcima. Mi nemamo tu vrstu za to. Jako je teško kada se završi veza u kojoj još jedna osoba ima emociju i kada se prosto stvari završe na taj način, ali ono što u tvoj patnji, na što možeš da računaš, je to što će to sigurno da te ojača, jer tebe će prosto napraviti bolju devojku i bolju osobu za nekog drugog. I nemoj da dozvoliš da te patnja na bilo koji način onesposobi za dalje ljubav, veze i ostalo, zato što to što nije uspelo sa nekim, samo znači da to nije osoba za tebe. Tako je, moj tata uvek lepo da kaže, sve na ovom svetu mora da dođe i mora da prođe, tako da i ta patnja, koliko god da ti sad deluje strašno i nepremostivo, će jednog dana proći, ustaćeš i bit ćeš u fazonu, ok. Vreme zaista leči sve, jednog dana će onda bude lepa uspomena i setit ćeš se toga i mislit ćeš da ti je to skroz neki drugi život. Htela sam da vas pitam šta dečacima, u zagradi muškarcima, znači ona rečenica nije do tebe, no mene je. Znači da lažu. Ja bih pre ovu rečenicu vezala duže za žene. Da. Ovo je rečenica kada jednostavno ili ne postoji hemije, ili ne postoji nikakve vrste konekcije i vi ne znate kako to drugačije da sročite, a da ne bude trulo i da ne bude njemu glupo i onda kažeš... Nije do tebe, do mene, ja sam u nekom svom trenutnom univerzumu gde ne mogu da se vežem i meni to trenutno ne prija. Tako da to su nekakve vrste izgovora za ono što drugo fali, a to je možda vas ne privlači dovoljno, možda, odnosno i njega, možda jednostavno ne želi da se vezuje i to se onda na lep način kaže nije do tebe, do mene. Htjela bih da se savjetujem oko poklona za dečka. Znate, ima onako poklon za mesec, 3, 6, 9, 12, a sad mene zanima šta bih mogla njemu da uzmem za 9 mjeseci veze. Hvala vam napred. Prase! Uvek prase i ruke. Sa prasetom nema greške. Probaj da bude lično. Meni su lični pokloni uvek najbolji, tako da ne mora da bude neka vredna stvar, ali ako ćeš već nešto da upoklanjaš, nek bude nešto konkretno vezano za njega, njegova omiljena igrica, pa nastavak ili, ne znam, napravi mu večeru ili nemam pojma. Stvarno, ja nisam nešto vična sa tim poklonima, sem ako nisu baš bitni, tako da... Znaš kako, najlakše da saznaš, mislim, ako su toliko zajedno, vjerojatno znaš šta on voli i šta mu negde prija, ne znam, ako voli da igra košarku, uzmi mu nešto vezano za košarku, smisli. I mu kupi užasno glup poklon, da ovaj poklon za godinu dana ispadne super. Sa dečkom sam koji živi u Bosni, a ja u Novom Sadu. Već smo mjesec dana zajedno, kaže da bi trebalo da dođe za sljedeći mjesec, ali nije sigurno. Za novu tako isto, za novu godinu tako isto, pa ipak ne može. I sad ako ne bude došao sljedećeg mjeseca, misle da sam da raskinem jer nema smisla stvarno. Kao da je u Americi pa ne može da dođe. Usput, najbolje ste, hvala ti. Upravo to, kao da je u Americi. Čak i ovi iz Amerike dođu. I to ne treba. ali stvarno nema nikakve poente. Mislim, ako ne može da dođe iz Bosne do Novog Sada, ti si već samo sebi odgovarala na poruku. To znači ili da nema dovoljnu želju za tim, ili da jednostavno ono... Ljudi, u predivnim ste godinama i treba da ih iskoristite, da sa nekim držite za ruku, da uživate, da se šetkate, da se volite, da sve bude savršeno. Ne da ti sediš i da čekaš nekoga iz Bosne ko neće da dođe, pobogu. Mislim, eto mu sirnica i burek, a ti ovde nađi nekog ko je iz Novog Sada i uživaj u predivnim trenucima koje imaš kada nekog druga voliš. Da, pa već smo rekli, veze na daljinu su samo kada stvarno shvatite da je to taj, da bez njega ne možete, sve ostalo... Nepotrebno, ljudi, nemojte zajebati. Nerviranja, čekanja i muku ima vremena kada rastete u ljubavi, a sada uživajte u tome što je sve tako jednostavno i slatko. To bi bilo sve od nas za ovu drugu epizodu Ask Mirjana i Marta. Naravno, postoji mnogo neodgovorenih pitanja i trenutno i naravno pozivamo vas da i dalje šaljite vaše probleme. Što više bude pitanja, to će više biti epizoda, tako da... Imajte probleme, šta da vam kažem? Nadamo se da vam se svidelo i da smo vam pomogle. Ako jeste, lajkujte, pišite u komentarima, naravno, šerujte. A mi se vidimo i sljedeće nedelje sa novim problemima i pitanjima.